što nema pitanja, da ja postavim pitanje, da li mi želimo da pobedimo u trećoj utakmici, da želimo, da li za to imamo, da li za to imamo argumenata, mislim da imamo, i kao i ono što sam rekao pre početka play-offa, finala, i vrlo retko se desi ili skoro nikada da imamo iste utakmice, ali je isti prilaz. Znači, isti je prilaz, ista je priprema. Vi kao što znate, vi koji to pratite malo, kako kažem, intenzivnije, znate da su dve utakmice odigrane, da su jedna odigrana pred Partizanovim navijačima, druga pred navijačima Crvene zvezde. Atmosfera je po prilici bila dobra, mnogo nekako, ajde da kažem, sportski je nego u ono vremena kada je bila, kada sam zadnji put bio 2008. 2009. Bilo je navijanje s jedne sa druge strane, na način kako se u Srbiji navija, ali to je nekako mi malo bolje izgleda i tako dalje. Nisu bile te dve utakmice iste sa aspekta i kvaliteta i sadržaja i tako dalje. I ta treća utakmica koja se sada igra ne treba baš previše da pravimo velike očekivanja da će biti ovakva i onakva, bit će sigurno drugačija. Partizan je pod pritiskom. Oni moraju da dobiju utakmicu po svaku cenu, naravno. Imaće podršku svog, ono zašto su se izborili kroz ovu ligu, znači imaće svoje navijače. Što se nas tiče, mi želimo da pobedimo u svakom smislu, tako se i pripremamo. Kao što sam i odgovorio na moje pitanje, za to imamo argumenata, jer smo baš pokazali da te utakmice sada možemo da igramo, ako ništa drugo, onda ravnopravno. Nismo pod pritiskom, ali ja nikada ne volim da nismo u tenziji. Tenzija je dosta dobra, važna, zato što tenzija povećava odgovornost, tenzija povećava i koncentraciju. Pritisak ne postoji, apsolutno nikakav. Prvo, mi smo, što se tiče sportskih rezultata, mi smo uradili fantastične stvari ove sezone. Vi znate šta se, vi koji to pratite, znate dobro da smo mi napravili dve ekipe, da je ova godina bila planirana da se napravi od tih 36 igrača koji su selekcionirani, se napravi nešto što se zove budućnost zvezde, i to je bilo dosta dobro i s aspekta Crvene zvezde i s aspekta Radničkog, FNP-a. Mi sada tačno znamo gde se nalazimo, ako to nismo znali u septembru, sada to veoma dobro znamo. Znamo koji igrači su pripremljeni, spremni, da već iduće godine prave trofeje iz ovoga sastava, od tih 36 igrača. Budućnost zvezde, kad je u pitanju sportski deo, sportski aspekt je određen. Zna se, mi imamo najtalentovanije mlade igrače godišta 94. 95. Sada treba, naravno, dalje nastaviti raditi i tako dalje. Tako da mi, kao što znate, publika se vratila, to smo već pričali, to je bio cilj. Dobili smo poziv ili nagovešte da ćemo igrati Evropski kup sledeće godine, i to je proizvod jednog rada i rezultata. Naravno da nismo pobedili Radničku i da ne igramo finale play-offa, prvenstva Srbije ne bi ni imali pravo da pitamo za Evropski kup. Tako da mi smo pri kraju sezone, totalno smo mobilni, totalno smo pripremljeni, motivisani. Što se tiče publike, koji je uvek u play-offu značajni faktor, mi smo zadobili ogromno poverenje naših navijača, to svi znate, svi ste videli kako su nas podržavali. Ne samo što su skandirali i pevali pesme, nego i način kako veruju nam, jednostavno osjeća se taj, ja tu imam dosta iskustva i tako dalje, osjeća se taj, kako se zove, fluid nekakav, da smo mi tu, da imamo podršku, to igračima nama, našim igračima je to strašno značajno, ali ono što je isto važno, i Partizanovi navijači sada znaju da mi možemo isto da igramo dobro.
Tako da oni će još više da samo iz dva razloga, zato što navijaju za svoj tim, što je stvarno normalno, ali zato što i veruju da Crvena zvezda može napravi preokret. Tako da će biti sigurno da će veću podršku, veću nego što je to do sada uradili. Partizan retko gubi utakmice pod pritiskom, imaju dosta iskustva u svemu tome. Mi smo, kažem, imali iskustvo iz Radničkog, to isto, nekakva ista utakmica u istoj atmosferi, dobro manje je dvorana, ali je tamo bio i pritisak i publike i tako dalje. Mi smo se izvukli iz toga, uspeli smo da se bavimo našom igrom, nismo reagirali na bilo šta što se dešavalo u dvorani, trudili smo se da poštujemo svaku odluku sudca, da ne reagiramo na to, i ja to je za mene sada mnogo važno.